Osiona politika Vučića nas vodi u ćorsokak. Ničija fotelja nije važnija od života. Vučić, Kurti bi rat, ima podršku Zapada. Srbi će na Vidovdan koračati ka slobodi. Nema dijaloga dok Kurti ne oslobodi sve Srbe. Ove i druge teme iz današnje štampe komentariše Petar Pošković iz pokreta Srbija Centar. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste se probudili ovako rano i došli malo u ovu urbanu sredinu. Da, dobro, ali vojska je i dalje u meni što se tiče ustajanja, bar. Je li tako? To se nije promenilo. Nije, to se nije promenilo. Neke navike se verovatno ne menjaju za života. Jesu, 41 godinu staža, tako je, tako da to nije više problem uopšte, jednostavno navika. E pa evo da vidimo malo onda, jeste rano, ali ipak da pređemo i da prođemo uopšte ove glavne teme koje se nameću kako ovih dana, tako i ovog jutra. Evo da krenemo od tog najavljenog, dakle Večernje novosti su najavile da sinoć posetu Vučića kopnenoj zoni bezbednosti, međutim do toga nije došlo, bar koliko mi znamo ovog jutra. Dakle, nije se pojavila nikakva informacija da je on bio dole, pa kako vi tumačite tu najavu? Pa znate šta, to je još jedan od njegovih klasičnih poteza spinovanja situacije. Znate, kopnena zona bezbednosti je već više od deceniju uređena i sređena u smislu vojnom, znači po punktovima i tako dalje. Međutim, meni je žao što se moje bivše kolege u ovakvim situacijama stalno raubuju. Diže im se borbena gotova za svaku sitnicu. Vi ste dobili kult vrhovnog komandanta koji je Vulin uveo, ne bi li se što više dodvorio Vučiću i tako dalje. Znate, od skačanja njegovih slika po kasarnama i tako dalje. Nažalost, i vojska kao institucija se zaista raubuje, a iz kog razloga? Pa ima jako dobru popularnost u narodu, ima veliko poverenje u vojsci. Nažalost, ono ovakvim situacijama i ovakvim opada. Znači, u kopnenoj zoni bezbednosti treba da bude načelnik generalštaba u slučaju da je potrebno, a ne da vodite kamere i da se snimate za svaku sitnicu. Ima li nekih negativnih i uticaja i posledica ukoliko, kao što kažete, malo imamo podizanje borbene? Pa evo, i sam takozvani vrhovni je rekao da imamo sijaset tenkova, a da nemamo posada. Ako vam kažem podatak da je više od 10.000 ljudi u posljednjih 5 godina otišlo iz vojske, to su loše poruke. Znate, loše poruke su i da vam ovo, evo, gledali smo izjavu sada komandanta Kobri, znate, jednog potpukovnika, pri tome ne date reč generalima ili načelniku generalštaba koji komanduje Kobrama, po čijoj su jurisdikcijom, jer verovatno je načelnik generalštaba kao i Diković na nasipu. Znate, mislim, to su stvari koje su jako, jako loše. To sistem osjeća. E sad, rekli ste malo pre da je veliki broj ljudi otišao iz vojske, međutim, imamo, Vučić je baš pre neki dan izjavio da su deca od 12 i 13 godina spremna da poginu. To je strašno. Kakav je odziv uopšte sada mladih ljudi kada je vojska u pitanju? Da li ima ljudi koji dolaze dobrovoljno ili ne? Pa ja ću vam, ima. Naravno da ima, ali pominjati decu u kontekstu, u ovom kontekstu, u ovom trenutku, da su, pa to je stvarno degutantno. Znate, Krleža je svoje vremeno rekao, kaže, ubi nas srpska bahatost i hrvatska bestidnost. Pošto Hrvata davno nema, bojim se da smo mi preuzeli jedno i drugo, a pogotovo on, i bahato i bestidno govoriti o takvim stvarima. Pa pogledajte taj rečnik, pogledajte te nastupe, pa to je zaista postalo degutantno, jednostavno degutantno. Mladi se odazivaju ne u onom broju u kojem se prikazuje. Naravno, kada vi podignete jedan marketinški potez da i pokrenete da ćete dobiti 3.000 evra, znate, ovom jadnom narodu koji se prima na takve stvari, govorimo o specijalcima, 5.000 specijalaca, znate, to je kao da gledate Radovana Trećeg, mislim, to je neverovatno šta se sve radi u medijskom smislu. Naravno,
Naravno, mi smo imali sad i juče smo imali ministra vojnog koji je na zakletvi bio dobrovoljnog, znači momaka na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Međutim, to nije ni približno taj broj. Oni su propustili prilike koje su imali. Mi smo imali po 5000 dobrovoljaca koje nismo adekvatno uvukli, odnosno u sistem, u vojsku. Zašto? Pa zato što su male plate, loši uslovi i oni to čim borave u vojsci, oni to vide i čuju od svojih kolega. Koliko se taj broj smanjio posljednjih godina? Pa rekao sam, 10.000 ljudi je otišlo, a sada je sa 5.000 mi jedva da imamo 1.000 vojnika. U celoj godini. Znači, u celoj godini. Ali to je jako, jako malo za potrebe vojske. Kada smo govorili o tenkovima i o posadama kojima je on govorio, ako vam kažem da jednu desetinu samo imamo posada koje su potrebne. Znači, tenkistu ne možete dobiti preko noći. Vi morate prvo ga morate dobro obučiti, ali da bi ga dobro obučili, da bi on ostao, vi ga morate platiti. Ako vam kažem da dnevnice nisu 12 godina podignute, da su uslovi i plate mizerno male u odnosu na svoje kolege koje imamo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, naravno, nemojte misliti da njih osporavam jer nose uniformu kao i vojska, ali jednostavno, umjesto da dižete standard, vi pravite propagandu i radite to što radite, koristite vojsku za svoje slikanje, vežbe pravite da budu televizične, a ne da budu funkcionalne i tako dalje i tako dalje. Evo sad, također, spomenuo sam malo prije, politika opet prenosi izjavu Vučića da će Srbi na Vidovdan koračati ka slobodi, pa 28. je blizu. Šta mislite? Na šta sluti uopšte? Pa znate šta, to je njegovo prepakivanje SNS-a iz prostog razloga što je toliko, pazite, pogledajte koliko. To je jedna afera, stiže drugu aferu. On mora da prepakuje i da promeni samo delo SNS-a, odnosno da ne kažem radikala. I da ponovo da pozove par obskurnih imena da tu i da pogledajte samo to okruženje koje je oko njega. Pa to Gajgerovim brojačem da ste ih tražili, ne bi našli takve likove manje sposobne koji bi kliker pokvarili, a kamoli šta drugo. Prema tome, on to želi da uradi i on jednostavno, pazite, on od stranke pravi pokret, ne bi li se sakrio, naravno pokušava da vrati ikonografiju Gazimestana, znači da proba ponovo da digne i da ponovo uradi ono što je uradio sa formiranjem SNS-a. Mi, evo, stalno imamo tu izjavu i često čujemo da Kurti želi rat. Pa šta je to što bi uopšte taj rat doneo? Pa, znate šta, Kurti je tačno da obojica, kad govorim, ide im u ličnu korist u smislu njihovih stranaka i njihove popularnosti. S jedne strane, Vučić pokušava tu da se izvuče na osnovu Kurtija. Kurti je odličan sagovornik Vučiću. Znači, odlično njih dvojica barataju ovim jadnim narodom i s jedne i s druge strane. Kurti igra po tankoj liniji, ali zna da je ne sme preći iz prostog razloga što KFOR, odnosno Amerika i Evropa, to neće dozvoliti. Međutim, on je osion, znate, i on vidi da njegova popularnost raste. A pri tome mu je Vučić to sve dozvolio. Odnosno, pazite, vi ste povukli, prvo ste povukli sve institucije koje su Srbije, koje su bile dole. Zatim ste dežalovali potpuno policiju koju ste imali, koja bi štitila, koja ne bi došla do ovakvih demonstracija. Znači, vi ste otvorili sve i jednostavno dopustili Kurtiju da radi to što radi. Ovo odlazak u kopnenu zonu bezbednosti, dovođenje dole navijača i ljudi za koje ne možemo saznati ko su ljudi ispod crnih kačketa. Pa molim vas, to su stalne tenzije. Znate, vi to imate, mi smo sve to doživjeli. Znači, niste imali, mi smo imali, u moje vreme je bio Arkan, sad je Zvonko neki, mislim. To su stvari koje, kako bih vam rekao, to je žongliranje
sa tim jadnim i napaćenim narodom koji ne da mu nije bolje, nego mu iz dana u dane sve gore i gore. Tako da ja zaista ne mislim da će doći do drastičnijeg sukoba ili do... I ne bih voleo. A da li je to bure baruta dole? Da, svakako jeste. Sad rekli ste i Vučiću i Kurtiju ide u prilog ta naracija o ratu. Šta je sa narodom? Pa narod naravno kao i uvek ispašta. Kao uvek ispašta. Njemu ništa nije bolje. On nije dobio bolje uslove za život. On nije dobio bolje kretanje, bolji prolaz i tako dalje. I to je onda stalno nadigravanje i zatezanje jednog konopa koji je naravno već davno rešen. I mi tu možemo da se trudimo koliko god hoćemo, ali mi smo sve pozicije, zahvaljujući Vučiću, izgubili. I šta je tu interesantno? Interesantno je da je kompletnu svoju retoriku, da je kompletnu svoju ideologiju SNS, odnosno radikala ili neoradikala, kako god hoćete, zasnovao na Kosovu. Znate, na mitu o Kosovu. A upravo je on koji ne da ga je prodao, on ga je poklonio. Prema tome, ne možete tražiti krivca drugog sem njega kad pogledate, odnosno te ideologije, kad pogledate samo period u zadnjih 11 godina gde smo bili 2012. a gde smo sada na tom Kosovu. U ostalom, i on je rekao da je situacija na Kosovu gora nego 1999. E baš te 1999. vi ste bili u vojsci. Jesam, bio sam baš i dole na izveštavao. Jeste, i baš je diplomata Srećko Đukić rekao za današnje izdanje Novina Nova da se sve ponavlja, ali sa mnogo opasnijom retorikom. Pa koliko vas, na primjer, ovo sadašnje vreme podsjeća na tu 99. godinu kad ste i vi sad bili dole? Pa dosta, znate, dosta podsjeća, zaista dosta podsjeća na to vreme, a retorika je mnogo jača i žešća. I naravno, ja se bojim da ne bi došlo do nekih sukoba većih razmera, a pri tome imate dole KFOR koji zaista imamo dve NATO baze u blizini, ne samo u Kosovu, nego jednoj u Bosni. Naravno, nemojmo zaboraviti da smo u okruženju NATO-a i tu mi jednostavno moramo da se ponašamo onako kako se od nas očekuje u ovakvim situacijama, ne ovom retorikom i ovim načinom. Znate, vi propuštate svaki put priliku da se izvučete iz toga. Pa imali smo i ovo hapšenje ovih policajaca, mogli ste džentlmenski da dobijete jedan veći manevarski prostor da odigrate pred sam nastup na pregovorima, da ih pustite i da pokažete svetu šta ste u stanju da uradite. Jer vidite, Amerikanci hoće da pospreme ovo. Oni jednostavno, Evropa hoće da pospreme, njima to ne treba. Dok je rat u Ukrajini i ovo što se odvija u Ukrajini, oni hoće da ovaj deo jednostavno pospreme. Rusija naravno sa svojom ogromnom obaveštajnom službom koja je prisutna kod nas i uticajem koristi svoju priliku, što je realno. Znate, kad imate ovakvo javno mnjenje koje je prema Rusiji ovako i narativ koji ponavljate 10 godina, odnosno 11, pa vi morate platiti sad cenu za to. A cenu plaćamo od neuvođenja sankcija pa nadalje. Evo baš ste spomenuli rat u Ukrajini, pa evo iz nekog širog konteksta, koliko je opasno uopšte i da izbiju sukobi na Kosovu i šta bi to moglo da znači recimo u nekim svetskim razmerama? Pa moglo bi da znači jedno odlaganje, znači skretanje pažnje na nas. Međutim, ja ne verujem da će do toga doći i da će to dozvoliti. Iako bi to Rusiji mnogo značilo iz prostog razloga što bi skrenula fokus na Srbiju. I to naravno ne bi bilo prvi put. Mi smo cene takvog njihovog ponašanja već do sada plaćali. Međutim, rat u Ukrajini sad dolazi u jednu fazu koja je prelomna. U narednih mesec dana ćemo znati na čemu smo, iz prostog razloga što ova kontraofanziva Ukrajine ne ide onako kako su i Ukrajinci zamislili.
Podsjetite se, da. Češki predsjednik Petar Pavel kaže baš da za CNN je rekao da oružane snage Ukrajine imaju dakle, samo jednu priliku da sprovedu kontraofanzivu. Ako ona ne uspe, onda druga odlučujuća kontraofanziva iz objektivnih razloga neće uspeti. Pa jel se vama čini da ovaj dosadašnji tok... Pa je, znate šta, kao što sam govorio da onaj blitzkrieg Ruske na Kijev i na Ukrajinu neće uspeti, tako i ovo, znate, to je ogroman prostor, a drugo, ovdje se ne pominje jedan vrlo interesantan podatak, a to je da su neposredno pre same ove ofanzive Ukrajine Rusi podigli jedan najmoderniji satelit koji vam daje u jednom kvadratnom metru možete dobiti izuzetno preciznu sliku. Tako da su imali podatke ono u čemu su bili u zaostatku. Rusi su to sad uspeli za ovo vreme, dok su se vodile borbe oko Bahmuta, uspeli su da konsoliduju svoje redove, uspeli su da vrate jednu doktrinu koju su ranije imali, a to je divizijski, vratili su divizije, nisu više na brigadama. 300.000 ljudi su doveli ove koji su regrutovali, učvrstili su front i sada je jako, jako teško ga pomeriti. Ukrajinci su sad do sada uspeli da samo to borbeno obezbeđenje, a to vam je predvodnica, odnosno kad imate jednu jedinicu, vi deo te jedinice stavite na 3 do 5 kilometra van linije odbrane da bi jednostavno neprijatelja zbunili, da bi ga razvukli itd. I Ukrajina nije uradila ono što je očekivala. Tako da ćemo sad u narednih mjesec dana tačno znati kakav će rezultat biti. Ja očekujem da tu neće doći do većih pomeranja. Mm-hmm. Jer Ukrajinci su htjeli da taj deo izađu na Azovsko more ponovo i da odseku ovaj deo prema Odesi. Uostalom, zbog Odese je sad već više nego izvesno, zbog Odese je brana i dignuta u vazduh, da ne bi došlo do te ofanzive Rusije na po mom mišljenju, znači na Odesu. Komplikuje se situacija, Ukrajinci imaju... Još rekao sam mjesec dana da probaju da imaju tri dela gdje bi mogli da urade nešto. To je gore Harkov, dole Zaporožje, da bi odsekli ovaj deo. Probat će to da probiju, da povežu. Vidjet ćemo šta će biti. Rusija se, da tako kažem po znacima navoda, opametila. Tako da teško je, znate, Kissinger, matori lisac, kaže Rusija teško gubi. Ukrajina s druge strane također ima veliku podršku, nema više zadrške zapada što se tiče opreme, ali reći vam još ovaj podatak i time završavam, ovdje artiljerija rešava stvari. Više od 45% uništenih i pogibije ljudi je od artiljerije. A ako vam kažem samo podatak da dnevno 12.000 projektila je potrebno artiljerijskih da toliko koriste. Znači, vrlo je slično Drugom svjetskom ratu, a to je ofanziva s jedne strane, Rusija sad čeka da iscrpi ukrajinsku tako je, i da ona krene. I to će sigurno uraditi. To će sigurno uraditi u roku od mjesec dana, ali ćemo svakako do kraja jeseni znati na čemu smo i tada možemo tek da se nadamo nekim pregovorima, za što sam ja zaista zdušno. Evo sad malo da pređemo dakle, na pokret srce. Dakle, vi ste u pokretu i u petak ste predali potpise za preregistraciju iz pokreta u stranku. Malo pre ste spomenuli na početku razgovora i tu igru Vučića gde sada SNS prelazi u pokret. Sa druge strane, vi ste sakupili potpise i vi prelazite u stranku. Da, mi smo, znate šta, mi smo na kraju odlučili da bez obzira što to nije jednostavno u ovim vremenima, kada imate svuda blokade, ne samo od medija, nego i od institucija, i mi smo odredili, što bi rekli deca, da to peške uradimo. Iz prostog razloga što vi znate kako su formirane stranke po
po Srbiji, tako što preimenujete neku bivšu stranku za koju je svoje vremeno primjera radi trebalo svega 100 potpisa i tako dalje. Međutim, mi smo odlučili da ne ulazimo u tu vrstu kompromisa sa nekim, nego smo jednostavno krenuli od nule, bilo je mukotrpno, nije uopšte lako, ko misli da je lako, to bi, što smo mi rekli, to bi onda svako radio. Podsjetit ću vas da posljednjih 10 godina to niko nije uradio na ovaj način, da ne uvredim bilo koga, ali zaista smo to završili i jednostavno nemamo razloga za kompromis ni sa kim. A što se tiče SNS-a, oni kreću obrnutim, ovo što sam malo pre rekao. Oni jednostavno hoće da se presvuku, hoće da ovaj narod potpuno ponovo okrenu i da se sakriju i da svoju krivicu podvuku pod taj tepih novog pokreta. Molim vas, zašto pokreta? Evo, Zdravko Ponoš je rekao da ste se vi opredelili za ovaj korak jer mislite optimalno za ulazak u razne aranžmane, dakle sa drugim političkim akterima, pa koje bi to možda političke stranke mogle da dođu u opticaj da vi u nekom narednom periodu uđete u dobro? Pa znate šta, mi smo apsolutno za saradnju sa svim opozicionim strankama u smislu uslova za izbore i kontrole izbora. A sada momentalno sa DS-om Ne davimo Beograd i sa Zajedno držimo tribine širom Srbije i to ide zaista jako, jako dobro. Posećenost je zaista izuzetna. Evo sad smo imali formiranje odbora i predavanje smo imali u Užicu, pa smo imali u Šapcu. Tako da Srbijom se mora hoditi i Srbija se, Boga mi, budi, ovako bih rekao, ono što ja vidim, ono što čujem u razgovoru i dok smo formirali stranku, zaista sam, mogu reći, prezadovoljan. Znate, ne mogu reći da smo mi uvijek bili ne znam koliko pismeni, ali mi kao narod nismo bili nikada glupi. Jeste da nam malo treba vremena, da nam malo duže putuje do mozga neke stvari, ali Boga mi se to sad već naveliko vidi u Srbiji i Srbija se polako, ali sigurno budi i za sada mi je jako drago što se budi na ovaj jedan način upornosti, na jedan način upornosti i istrajnosti. E pa baš imamo, dakle, protesti su prošlog vikenda održani ne samo u Beogradu, već i u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Pa kako gledate na tu ideju o decentralizaciji, dakle, o tom širenju protesta na ostale gradove? To je jako, jako dobro. To je jako dobro. Jednostavno mora se pokazati da Srbija ne spava, to je prvo. Drugo, mora se pokazati da i u svim ostalim gradovima se osjeća taj duh koji se osjeća u Beogradu. Beograd bi trebao nekako, po mom ličnom mišljenju i mišljenju naše stranke, da subotom ostane kao zaštitni znak i treba Beograd subotom sačuvati, a širiti proteste po celoj Srbiji. E sad, najavljeno je dakle da sledeće nedelje, to jest pretpostavljamo opet u subotu, da će se proširiti protesti na 10 gradova u zemlji. Pa da li to izgleda da će Srbija stati ako se ne ispune zahtjeve protesta? Pa znate šta, da to stati, ja bih taj izraz nije mi baš najprikladniji. Ja bih rekao da Srbija može da zastane. Da zastane, da ne kažemo stati u pežurativnom smislu, ali da li je, da opet i to je taj izraz opravdan, da li je stalo, pa mnoge stvari su u Srbiji stale već davno. Znate, od dolaska SNS na vlasti stao vam je razum, stalo vam je fino ponašanje, stalo vam je džentlmenstvo, empatija je stala. Znači, mnoge stvari su stale zahvaljujući njima i njihovoj politici koju vode. Vi nemate, pogledajte, pa vi nemate jednu jedinu instituciju iza koje možete stati, pa nažalost i moje vojske, iza koje možete stati i reći da funkcioniše kako treba. I evo za kraj, dakle, da li opozicija, dakle, u organizaciju protesta treba li uopšte da uključi, dakle, i van parlamentarne stranke i različite organizacije? Imali smo slučaj baš pre nekoliko dana kada je Boris Tadić, bivši predsednik, zamerao što u organizaciji ne učestvuju i drugi. Pa znate šta, evo, primjera radi,
srce nije u organizaciji jer su parlamentarne stranke rekle da samo one to treba da rade. Naravno, mi plaćamo cenu manje vidljivosti, ali to ne osporavamo. Znači, ako nismo u organizaciji, pa mi smo učesnici i mi zajedno sa narodom apsolutno učestvujemo. Pa, gospodo, to se vidi. Jednostavno, dovoljno je da vas vide, dovoljno je da ste tu. I ono što bih rekao za kraj, a to je da, znate, postalo je cool biti na protestima. Ja doživljavam i po mom komšiluku da vas pitaju kao, nisi bio na protestima, šta se desilo, mislim. Tako da, to je jako, jako dobra mantra koja se zavrtela kada su protesti u pitanju. Hvala mnogo što ste govorili za Probudi se ovog jutra. Bio je to Petar Bošković iz pokreta Srbija Centar.